su ovom filmu. Da se priključuje svim podatnim filmom. I nam je drago da je svoj film. Ustavno, dosta podatnica. Gledajte, da. Nećemo. Ajde, Mark, vidite izme, izvolite. Evo, ja ću da... Evo, ja ću da... Kako je reakcija? Dobro je, sad je dobro, trebalo je malo vremena nama da sam dobio informacije da sam dobio poslovala instrukcije, tako da su mi već u srede krenuli. Imamo ovde kafu na sniženju. A moramo uzeti kafu. Do iz Leskovca. Iz Leskovac? Da, iz Leskovac. Iz Leskovac, da se sama kuva. Tako je. Vrućemo ljudi. Da vas kušam. Ćemo ovde. Kako idemo? Sve uzdamo se u najbolju cenu. Tako je. Tako, cigara niko od nas. Što se uzdamo da? Kako se uzdamo? Kako se uzdamo? To nisam 100 godina. I piše upotetnistvo. Ako ne trebamo sad da niko ne vidi. Nisam, ja sam imao Mekike. Ja sam četak.